Kakav si općenito sad sa ovim novim, ili pratiš ovu novu muziku, ajmo pričati o domaćoj ili ti kao regiji, da. Ono, ili bi izdvojio neke od artista, kakav ti je taj sound općenito, jel se pronalaziš u tome, koje je tvoje općenito mišljenje o svemu tome i ko bi možda izdvojio, konkretno, ajmo reći. Ne znam. Pa ne znam. Evo, recimo, zadnje sam ono, Bosi, baš da mi je kao svježe, Bosi, ima pismo Lisica, to vam je dobra mi je stvar. Koji Bosi? Pa ono, upoznat sam ga kad smo nastupali u Makarskoj, ima mi se svidjelo, ima taj ono, novi zvuk komercijalni, a... Nisam čuo, iskreno, ne znam, baš se poslušaj. Zove Bosi. Da. I to mi je trenutno ono što ono, pustim ono doma. Da. A ono, Crni cerak isto ono koje... Voliš, a? Ono, je, oni su mi dobri, su mi to, uvijek mi to bilo, no... A jel voliš taj ono trap, Jerry, taj kaj sad proizlazi i ono, ovaj neki... A ovisi šta... Nazovimo mekaniji malo... Evo, ne volim kreveljenje, brate, kada, mislim, ono... To ne volim, brate, moj. Ali volim trap džir, ono, brate, dođe, ono, naš, ono, reci nešto kao. Da. Volim i pjevni trap džir, nešto onako, ima jako nešto melodično, kao ono, ali nešto kao, naš, kao, ono, oni Pump Monkeys, kao zove, to mi nije, brate. Da. To mi je kao malo baš pretjerano, kao. Da. To ne volim, to mi, ono, uopće nije, ne liči mi na muškarce, brate, uopće, ono. Ali mi su mi dobri, su mi, vidite, ja volim čak i pjevanje, volim i autotune, brate. Volim. Ne, jasno. Ali ne volim ono sad preseravanje, to mi je ono stvarno. Da, slažem se i to je ono kad sam rekao da ću šutit. Zato kad je ovoga... Ali mi to ne sviđa, kao nije dan sad nešto ne, kao... Nema, jasno, nije, da, ne sviđa, ni meni, ma ni meni se čak kao ne sviđa, ali me isto malo me kao, osim što mi se ne sviđa, malo me pod navodnicima ili ne toliko navodnicima smeta to guranje, nametanje toga. A znaš da ti je to, to su ti klinci, brat. Ti dođeš to napraviš, to ti klinci, ti to... Njima je kao baza, kao... Ali imam feeling ko da se i na van to gure, i u medijima, i u svemu, ko da nije samo klinci, nema klinac utjecaj previše na, ne, na neke stvari. Ima, što najgore, ima. Ono, većina što djeca slušaju kad to ti, ono, zapravo što mlade žene slušaju, reći cure, kao 17-16, zapravo one pa moram reći, diktiraju, pa bi rekao, ono, muzičku industriju skoro. To je sigurno. I to je kao, sigurno. Što se tiče, ono, kao, i to one je... su te što ti daju streamove, što ti daju preglede i to. Publika. Da, i one će doći i uzeti će ti kartu, kao, možda onda, neće... ako imaš puno žena na koncertu, to znači da će biti puno muškaraca na koncertu. E, zato što su većina muškarci su papci, brate. A dobro, sad. A je, brate. Je, ne, ali ono, ide za ženama, ne? E, ide za ženama, brate. Tako da, ono, što u jednu ruku, znaš, ono, jedno vuče drugo. A to drugo, taktika, to je tak, pa da, taktika, to je, taktika, pa je. To će se, znači, da se drži. Mislim, najviše prolazi ova današnja ta muzika koju je Cvija proguro. Ovoga je baš ta, ne, uglavnom recimo, samo žene, tu je, ne. Tu je meni grše ono što ona progura svoj džir, ajmo reći, reka i napravlja ga je popularni. Da. Tu mi je ono baš, to mi je drago. Da, kužim. Iako ovi zadnji hitovi je kao na ginju malo tome, ne? Ma kao, je, ali opet, na... kao, opet, ono, čuješ njega, ono, da, kao čuješ mama njega, mi je zapravo, ono... Hej, to je rep, ajmo reći, rep, kao je, zapravo, kucki, kao... Ono, da. Ali da, ono, nije ono tvoje oči, tvoje ovo, tvoje ono, nego je ono, da. Da, baš ide kao ono. Mislim, je kao više malo taj komercijalni smjer, ali meni to zvuči najbolje ikad kod nas. To je pop kao popularna muzika, kao i sve to, ali opet to je ono. Stvarno zvuči, da, je. Stvarno zvuči najbolje do sad izvedeno, ono, od ikada, ono. Da, on se tiče flow, on je ono, brutalno. Majstor, ono, ja mislim, najbolje, ono, vamo. Da, da. Je, faka, da. Ma ne, baš ovoga jako jedan dobar rezultat. I baš mi je drago da je to neko ono iz Hrvatske, ono, da je ono, sad sam ja malo lokal patriota, ali ono, baš mi je ono to super i odlično ono, i da takve rezultate radi. Je, naš, ono. Već dugo mi zapinjamo za regionalni, ja moram reći što tiče, pogotovo pa je, u takvim kao. Je. I sad je ono, kao, neko mi je rekao, ne mogu se sjetiti ko je eventi mater. U razgovoru neko mi je rekao da je sad krenuo lagano i po vani. Sad već nekako Austrija, a ovo koncertići i to. Da, vidio sam. Tvoje, brate, već sad ozbiljno. Treba to i ono, i prije da je to ono, da je bar prije. Ali nešto da je sad to još pojačano, da to sad krenulo. Ne znam kom ma je to ne, rekao. Ja bih rekao kada čak nisu naši toliko ljudi iz Hrvatske, ja moram reći, ne govorim, rekao, da nisu toliko složni kao što se tiče toga kad da dovode Hrvatske izvođače. Ja se sjećam, pričao sam sa Lošim sinom.
u Sarajevu, brate, to je bilo, ne znam kada je bilo, kad smo bili Krešo i ja, je vjerojatno, to je bila 2018. On mene pita, kada idete vi, oni su već tada, su bili, ono, već su, ono, išli su vanka, nastupali su uredno, kao. Mislim, to je i do nas, kao malo što, mi trebamo više možda, ali su oni nekako to, ono, vuku, kao. Ali ne, a zapravo eventualno nešto connect je ono i koje dosta vuko taj neki zvuk najviše od svih na, od svih kao artist tu je on nekako vuko i bio najbliži tome nekak. Je, i izvini brate. Sad sam skužio, uopće ja sam mislio da mi to će više džekan evo kao kola, skužio sam zapravo kao da sad toliko pijan da više ne osjećam džek, nego samo kola. Di juče na 50. Ja sam mislio kada je nestalo ono kao. Da te valjaju. Da te valjaju. A nije da valjaju, nego je bio kad ne moš, kužiš, ako imaš 5 litara ti je džeka, osta imaš 20 litara kole, ne kužiš, a moraš nekako napojiti sva žena usta ko Isus, znaš. Da, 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 pa dobro, mislim. Ali je konekte oni su gurali ovaj, na taj žir. I me je ona pisma od Dragoga, ona što je u podcastniku, bater, ono, ona ima jedna pisma, bija demo je bija, ima, šta ono je rekao, nešto ima nešto u gepeku, ima nešto to. Tu pismo još nisam čio, to ne znam, ne znam. Je baš brutalna stvar. Ne znam, ne znam. Samo je refren izbali, samo je refren tu došao od repa, kao ja gledam, brate, jedva čekam da ovo izađe.